Sem Lakićevića koji je bio, to niko nije dolazio, ja se njemu zahvaljujem i dolazio jednom Perkins, hvala njih, zahvaljujem se njemu, Perkins. A, Perkins? Da, da. Dobro, pa njih dvojica ostanu. Da. I niko više? Pa niko više. Dobro, kaži mi, ti kažem, si aktiv... Opet sam, mislim, drugačije, tamo sam, jesam bio sam, ovde imam tu, eto, Laki je tu. Ma ovde... Mogu sa njim da popričam o svemu, i o košarci i tako dalje. Mislim, ne samo košarci. Jovane, ovo je u gradu, tu je blizu svima. Ovde ipak lakše da dođe, ima i mesta da sednu, da razgovaraju, da gledate televiziju. Niko ne dolazi. Znaš šta sam video? Video sam da si dosta aktivan na društvenim mrežama. I mnogo te njih podržavaju. Ja to prihvatam i to je dobro, to je neki moralni deo. A da li je neko od svih tih koji te podržavaju i šalje ti poruke da izdržiš, da li je neko pokucao na vrata? Kafu, sok, nešto donao? Sad ovde ne. Sad... znate kako, ja ću da budem iskren. Budi iskren. Kada nigde nikoga nije bilo, ti prijatelji, kažem svi, nemoguće svi, imam dosta prijatelja, ali bliski prijatelji koji me poznaju su mi zaista pomogli kada mi je bilo najteže. Tamo na bazenu? Na bazenu. U kom smislu? U smislu hrane, što mi je najpotrebnije bilo, i čak u smislu kupovine vode, da ti donesu mineralne vode, flašu, ne flašu, nego 6 kg. Aha, dobro. Ili sa dak banjice vode su mi donosili. Aca, ovaj pedagog, ti je donosio isto, i majka njegove kuvala. Aca mi je donosio, ali pre toga je donosio, njega mora da napomenem, Aleksandar Tanasković Breca. Znači, on mi je prvi doneo, da kažem, još pre 4, 4,5, 5 godina, 2 kese pune konzervi, salame, sardine, slatkiša, voća, povrće i tako dalje. I on je svakih 15 dana dolazio tamo i donosio mi. I uvek kad mi je zatrebalo... A tokom leta kad dolaze na kupanje, srate kod tebe? Tokom letanja ja sam obično noću dežurao ta 2 meseca koliko je bilo. I ja nisam imao neko mesto stanovanja i morao sam da budem tamo non stop, i smetao sam maltene i spasiocima i higijeničarima i tako dalje, jer ja sam imao noćnu smenu.